neka se zove Milica, da svakome bude mila, da milost oko sebe širi i da živi u milosti Božjoj, rekao je njen otac. Otkrio je želju za njenu budućnost. Svoj san o njenom životu bila je Nemanjićka, i to od onih po krvi. Došla je na svetu domu župana i vojvode Vratka, a pre njih bejaku župan Vratislav, pa župan Dmitar, pa Vukan, sin Nemanje. Tako je Milica rasla, srođena sa plavetnilom svoje krvi, kao sa plavetnilom svojih očiju. Videla je sebe kao izdanak na bujnom čokotu svetorodne loze Nemanjića.